Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Како коме? Ja bih želio odmah da vam se izvinim. Evala neće moći. Što je trešnjo prašto, prašto je. Kako rekao ste da se zovete? Trešnjo. A Bože moj, a možete mi slučajnosti. Ja sam Višnjo. E, vi mora da ste pali s trešnji, a? Bolje s trešnje nego s višnje. Ej, trešnje, trešnje. Kakve su u mom kraju bile trešnje? U proljeće trešnje ponijele ko nikad do sad. Nas tjeraju, gone nas vezane, one ko krv rumene. Trešnje objesile krošnje, ko što smo mi objesili glave. Interesantno, vrlo interesantno. Znate, ja kad sam bio mali, ja sam pao s višnje. Otad me svi zovu Višnjo. Drago mi je što smo se upoznali. Trešnić. E, baš lijepo. Kako kome? Svejedno, ja se još jednom izvinjavam. Zašto jesi sta skrivio? Nisam. Mislim da nisam. Pa šta se onda napravdi voga imaš izvinjavati? Pa, znate, danas je to nezgodno. Nezgodno je kad ja imam, a ti nemaš. Ma pusti to. Ratno vrijeme ne postoji zbog dobročinitelja. Ako pomogneš meni, ne možeš pomoći na stotine drugih nesrećnika. Ujeboga ti, pa nisam ti ja fabrika duhana. Vidim da nisi. Ha ja, nisam ja duhanska industrija. Ali et, popolavit ćemo. Ostavit ću ti pola, od pola. Polako, polako. Vidim ja da si ti neki dobar čovjek, ali mani se čorava posla. Mani se mene i moje muke. Gdje to ima prvi put me vidiš u životu i hoćeš nešto da mi ostavljaš? A nema problema, ostavi ti mene. Ti se zajebavaš. A šta bih ti ja mogao ostaviti? Sve što sam imao zapaljeno je izgorjelo. E, i kod mene ti je sličan slučaj. Ali ostala mi je jedna. Blagoli se tebi. Ja i nisam imao nego jednu. Meni to sad izgleda sve ko bajka. Dođem kući s posla, naspijem sebi jednu hladnu rakijicu, sjedem pod dud. Čini mi se kad bih mogao, sad bi se onaj pepeo zamotao i on bi mi mirisao, jer sve je to bilo moje. Joj, pa pravi si, matere mi. Jelija, jel ti čekaš nekog ovdje, a? Čekam. Baltazara. Baltazara! Baltazara! Komu nadjeru tako blentavo ime, ha? Pa njemu nije blentavo. Nije ni meni. I dviko me trebalo da bude blentavo. A on ti dođe ko neki rod, jel? Pa ne dođe. Jaram! Jo! Pa ja šta ti je? Pa isto što i tebi. Nemoj tako. Molim te, mene ne miješaj u svoj privatni život. Šta ja znam u kakvim ste odnosima vas dvojica? U kakvim si ti, u takvim sam i ja. Baltazar i ja! Bože, sačuvaj. Ja s njim nisam imao odnose. Pa ja, može ti tako ne znaš. E, danas svega ima. Danas imaš ugao, krevet, otoman, pustećija. Danas ti se ne zna ko koga, pogotovo u ovom ratu. Ti misliš da ja čekam Baltazara da bih ja njega ili on mene... Ne daj, Bože. Ne, nisam ja to tako rekao. Pazi, ja te samo upozoravam da čekaš nepoznatog čovjeka. I ne možeš znati gdje mu je obraz. Jel straga ili sprijeda. Vidiš, o tome nisam razmišljao. Ali sve jedno, moje da čekam. Pa što ga čekaš, Bogat? Šta bi drugo radio? Suprotno ovo prođe i ja na istom. Na čemu? Na koferu. Aha, on će ti ko biva biti od nekakve koristi, jel? Svima će on biti od koristi ako dođe. Znaš šta? Stalno razmišljam u kom momentu da ti otkrijem jednu tajnu. Koju? Ja sam Baltazar.
Što? Neća s tvojom krvlju ruke prljati. Kad dođe policija, neka te ona vodi, pa ti tamo dokazuj ko si, šta si. Ali ja nisam ništa kriv, nisam ti... Nisam nikad ništa loše ni pomislio, nisam nikad ništa loše uradio. A ko je to čovjek za sebe rekao da je nešto loše uradio? Otkud ja znam, jesi li i hoćeš li kako zlo uraditi? Pa dobro, ja, a ovaj, ne moraš me baš vezati. Pa bolje da te vežem nego da te koljem. Jest! Sjedi, ako hoćeš. Hvala. Trešnju? Šta je? Kako si? Dobro sam. Ja sam. Jel ti, Boga, ti i dalje čekaš tog Baltazara, a? Ne čekam. Čekam da dođe policija po tebe. A Baltazar? Ti misliš da će on doći? Ne znam ja. Kako god ti trešnjo kažeš. Pošto Baltazar nikada nije ni odlazio iz Bosne, ne može u nju ni doći, ni otići. A kako ga nikad nije ni bilo, nema odakle ni otići, ni doći. Čekaj, Blanko. Ja sve vrijeme mislio... Čekaj, ko je onda bosanski Baltazar, a? Bosanski? Ne znam. Da je taj strani došao, on bi već prošetao Bosnom i po običaju usro pritku. A naš? Ko je bosanski Baltazar, a? Možda sam to ja. Ne možda, već sigurno. Sad sigurno znam da sam to ja. Jer čovjek samo koji ovo sve proživi može razumjeti Bosnu. Bravo! Svaka čast! Bravo! Evo ja bih aplaudirao samo da mi nisu ruke vezane. Svaka čast! Ako je tako, odvezat ćemo. Evo sam ovaj. Svaka, bravo! Svaka čast! Meni je osobita čast. Čast mi je što sam upoznao gospodina Baltazara. Imen. Ako nam je svima čast, znaš šta, obećao si mi nešto kad upoznam Baltazara. Šta? Cigare. Pa nema problema. U ovom koferu se nalazi sve. I hrana, i piće, i cigare, i novac. Tu je sve. Tu je budućnost. Samo... Trebalo mi je to dugo da shvatim. Pa, je li kofer prazan, a? Nekada je bio prazan, sada je pun. Pun. Tu je budućnost. E pa kad je tako, da li bih mogao dobiti jednu štekicu cigara? Dvije. Tri. Pet. Pet. Pet šteka cigara! Jel mogu ja sam da se poslužim? Koferus. Pa jel mogu ja to sam? Pa čekaj, dođete već. Pa čekaj, pa šta mi fali odvezano? A? Ništa ti ne fali ni svezano, ništa. Slušaj, dobro, jel baš moram? Moraš. Jedino se mora umirati. Znao sam, Baltazare, znao sam, kurvi sine. Znao sam, kopile, usrano. Znao sam, kopile. Znao sam, kopile, usrano. Thank you.
Šta je ovo? Gdje su mi cigare? Jebote, Baltazar! Neđe da jedan bosanski! Budale čovjeka, ko da se tako lahko Baltazar ubija.